E, sada najteži deo emisije. U smislu, jer idu pitanja na koja, ako ne smete date odgovor, žene tverkuju, a muškarci pričaju vic. Muškarci pričaju vic? Da. Ili ćeš da tverkuješ? A neću ni da tverkujem. Onda ćeš da odgovaraš. Pa daj da operemo neke šolje, nešto sa mene da tverkujemo ili da... Dobra, ajde, vidi, pazi, ali možda i odgovoriš ako je okej pitanje. Aha, već da mi je lakše. Dobro. Ovako. Prvo pitanje za Rastu. Eto. Koje pitanje da postavim, Bože? Treće. Treće? E, ovo je teško. Da li si udario loku? Gde se tvrkuje ovde, reći? Nisam. Ne. Dobro. Svija. Kako ti neće verovati sad? Stavim radim. Sude se. Da, dobro. Sve je regularno. Cvio. Četvrto. Jedan, dva, tri, četvrto. Da sam ja udario loku. Mi je si udarila loku. Ne, ne, ovo su najteža pitanja. Ovo da izmišljaš sad. Da. Prvo ti je lagano da se malo. Koja ti je zgodnija i seksipilnija? Mija ili Kaća? To obe su crne. Ne, znaš šta je problem? Ne, ne, ušte me ne zanima. Čuvam vic u rukavu, tako da... Ajde, čujem. Ajde, švici. Ja sam stara majka. Aj, Boki mi je drug, Mija, ajde. Pa baš sad... Pa valjda zbog toga, brate. Pa ne, nego kao čovjek. Neće sad tu konotaciju da dobije to, mislim. Trebalo, razumeš. Aha. Tako ti drugovi, pa? Pa ne, neće tu... Šalim se. Jo, dobro. Katarina, Katarina, sve ok, ajde. A šta, Mija nije ok, jo? A... Ne, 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 Mija je super. Pa ti objasni posle svom drugu što Mija nije okej, razumiješ? Ja, Bože. Kakav čovjek. Ti posle objasni. Gde su vrata te, brat? Gde je tvrk te, brat? Nema, rekao sam. Obe. Obe. Okej. Mija, nabroj tri mane svog supruga. Tri mane? Jo, moram malo brže da razmišljam. Možeš i da džuskaš, bit će simpatično nama. Nije dovoljno ambiciozan. Pomalo je lenj i ponekad je naivan. Lepo. Katarina? Ona trkuje odmah. Da, evo odmah. Što odmah? Ma neka, ajde da čujem pitanje. Najstariji muškarac koji si bila do sad, koliko je bio stariji od tebe? 3 godine. A stvarno? 3 godine? Da. Dobro, okej. I kog dobro? Jedan onako mlak aplauz, dosta zgrčen. U redu, idemo dalje. Rasta? Evo, tu sam. Tu sam, nažalost. Hvala ti, baš sam uništio. Wow. U redu. Hvala ti. Hvala ti. Da li si nekome duža neki novac i koliko? Ne. Ne? Nikom. Viš da, ste, da sam nežan. Spitali. Stvarno jesi. Za sad, imam posjeću malo ljubavno. Cvio, koji broj, reci? Pa mislim da ti najbolesnija pitanja padaju prva na pamet, tako da posljednja ako možeš daj. To ono kad se istrošiš. Da, da. Da li si nekad gledala pornica životinja? Ne. Majke mi ne. Jesi ti normalan? Kako ne? Ne, nisam. Ne gledaš ono kao nešto Geographic 2 majmuna i to? Nisi to nikad gledao? Ne gledaš taj program, obrazac? Ne, ne, ne. Opstanak nisi gledao kao... Just historical. Pa to kao? Ne, just historical. I don't like geography. Znači nisi gledao? No. Mi ja isto pitanje kao znači. Šalim se. Kao, ne, ali sam imao kao. Da. Ja, Bože, dragi. Da li si osetila strah posle porođaja da si manje privlačna, Bojan? Ne, naprotiv. Ama majke mi je to. Mislila sam, mislim, razmišljala sam nekad da će to možda tako biti, ali baš je obrnuto. I super izgleda tako da on.
Nema potrebe. I imam neke 4 kilo viška i on mi je rekao da to ne treba da skida. A je li on tebi manje privlačan posle porođaja? Posle mog porođaja? Više to hormonski ono kao... Pa da, možda kao... Boki ne daš ga istim očima. Nas niko ne bi da kako ti je tokom porođaja. E, tako je! Niko te ne bi da kako je on prošao, to nikoga ne zanima. Nikoga ne zanima. Kako si podneo Boki trudnoću? Da, kako je bilo, razumem? A da, jesi još na kraju njih cepaju, njima čestitaju, a mi ležimo u bolnici. Niko im ništa... Jer ti manje privlačan Boki od kad se porodila Dajana? Nije, stvarno. Pa dobro, nismo mi mnogo dugo zajedno, pa sad kao... Možda bi trebalo... Mislim da to ide nešto možda vremenom, a ne s porođajem. A če, koliko ste zajedno ti, Boki? Pa nekoliko godina. Pa dobro, to je. Kaća, najvredniji poklon koji si dobila od partnera, mislim na materijal, do sad u životu. Kuću. Šalim se. Pa gotovo, rekla se. Eto, kuću. Kuću. Koja lokacija? Vidi, deluješ, mistični su ti odgovori celo veče. Da. Gde, gde, kuda? Čekaj da se privikne malo na tebe. Nema prema, ovo su sad korišćenja ove situacije i prilike. Tako je. Stvarno, šta ti kupio partner da si zapamtila? Pa... Ako je kuću svaka čast? Ništa. Ništa? Ništa, radim sama, borim se i tako. Ti deču, ako si ikad imala dečka, ja se izvinjam, da. Pričam to intimno, ove, da li si za poklon, za nerođeno dobila možda parfem? Jes. E, pa eto. Lep, lep. E, to je možda najvrednije. Chanel Mademoiselle, eto. Chanel Mademoiselle. Da. Brat, otvorio se. Jeste, to najedno. Lepo, lepo. Pusti to. Rasta, pošto nemam pošto, kažem ti ogledam. Da li si nekad iskoristio popularnost? Istina. Evo, evo istina. Koristim. Da osvojiš neku žensku. Da li sam koristio popularnost za osvojiš neku žensku? Sve ovo pre Ane pričam, ne ono. A možda i Anu, izvinjam se, otkud ja znam. Pa vidi, vidi jedno najpoželjnijih žena si osvojio. Neminovno je da ti ovaj posao, situacija i pozicija dovodi do stvari da upoznaš mnogo ljudi, ali nisam koristio to. Znači, reci, koliko ti se promenio život? Pošto ti si u muzici, znam se ceo život. I da si krenuo od underground priče i sve to. I kad sve to, i dođeš na neku poziciju, kad ti je sve to dostupno. Jel te to malo poremeti ili kao, brat, ne, to je to, to sam hteo ili sam je sve jedno ili... Vidi, najbitnije je samo da svakog trenutka pamtiš ono kad si bio underground, razumeš, i da svakog trenutka budeš svestan da je to bilo to doba, da je to bila ta početna tačka i zbog toga je ceo sad uspeh i cela ta stvar je utoliko veliko. Bravo, svaka čast. Hvala. Cio! Koliko ti je trajao najduži seks? Pa vidi. Kao da sam... S prekidima ili... Hvala ti, hvala ti. Gde da... S naručivanjem klope. Vidi, nisam gledao na sat, kao što verovatno... Ti možda i gledaš na sat, da bi mi ništa ne bi čudio. Izvini, ja dok to radim, izlaze stvari iz mode, brat. Pa sigurno, ne, sigurno sad, sad i po, sigurno. Da. Kao ako gledamo to bez prekida, to je okej. Svaka čast. Aplauz. Bravo. I dalje ima vicu rukavu. Dobro, ne, neću više da... Mija. Mor. Dve pevačice koje izgledaju bolje od tebe, po tvojom mišljenju. Dve pevačice, naše, jel tako, verovatno? Naše, molim te. Ne bih, možeš iz Belorusije dve godine, pa izboru. Bolje bi bilo možda naše. Ima toliko lepih naših pevačica. Daj mi dve koje bolje izgledaju tebi i dve koje lošije pevaju od tebe. Bolje. Pa nema dve da bolje izgledaju, šalim se. Dobro, da bar dve. Jedno, ako ima bar jedna. Što se mene tiče, nema, ali šta ti misliš? Pa i što se mene tiče, sad kad bolje razmislim, nema. Ne. Ne. Nema dve. Dobro, a daj mi dve koje lošije pevaju od tebe. Nema ni to. Misli će padne na mali trenerk. Pa mislim, sigurno ima neko ko lošije peva od tebe. Ne pevaš ti vada najlošije, pa Bogu mi ja. Pa šalila sam se, ali ne izgleda najbolje. Mnogo su ti komplikovana pitanja. Pa jesu, pa zato što kad je već emisija glupa, bar pitanja budu komplikovane. Da. Šalim se, naravno, aj. Daj mi dve. Ne znam. Pa koje tebi pevačice sve dobro izgledaju? Što je najgore, ne znam i da tverkujem. Mogu probam? Ajde. Ajde. Nisam nikad stvarno...
god, šta god. Veruj mi, veruj, znaš ti koliko će biti to gledao? Neki rap, nešto. Šako, Palumenta, ono, ono nešto iz njegove dole. Pokreji se. Šta si to pustio? Šta je to? Pa Twerk. A muzika sam. A mogu da gledamo nju? Ajde. On, aha. Pa ne znam. Dobro se, pa dobro, djelo se, dobro je, bravo. A ne, pa. Bravo, dobro je, dobro je. A ti još odgovaraš na pitanja, čovječ. Eto. A ti si imala Twerke? A nije mi garderoba pa za Twerk. Ajde da vidimo. Ajde. Nije izvodljivo, nije izvodljivo, stvarno, ne mogu da uzim. Šta pre nije izvodljivo? No, kratko mi mogu ja ponovno. Ajde. Šalim se. Ovo bit će top. Ima milost. Ima milost. Ja, daj još jedno pitanje da ne znam. Ja sam baš malo ne znam. I stvarno ne smiješ. Odgovorila sam na sva pitanja. Ne smiješ da tverkuješ. Sljedeći put, ako mi boš zvao. Pa to je teško. Pa nećeš da tverkuješ, nećeš da odgovaraš. Čisto da vidimo, imaš super haljinu za tverk. Pa, a meni čovjek pa, biti baš gledan. To je tvoje mišljenje, ali po meni baš nije mi udobno. I da sedim kamo li da igram. Znači, stvarno neće baciti tverku. Ajmo zajedno. Da zajedno tverku da. Mojte. Ajde. Gde pa njemu kažeš ono? Ona misli... Cvijo, baci neki tverk! Baci neki tverk! Ne, ja na sve kulturno i lepo ja odgovaram. Dajte ajde. Mi pusti pesmu. Aha, da bacim to, a, okej. Okay. Baci pesmu, da. Pusti pesmu. Stani, stani. Pa šta si mislio? Pa teraš i mene da tverkujem. Pa, ajde malo svi da bacimo tverk. Kaži mi koju pesmu? Tverk. Okay. Pa ukucaš tverk. Tverk neka, tverki. Tverkovanje u emisiji, ukucaš na YouTube i neko neka tverkuje, verovatno. How to tverk. Ima how to tverk. Pusti samo muziku, brate. Pokaži mi, pokaži mi. Okreni se, šta kažeš pravo, tako. Pa radiš ovako. Vidi, samo se treseš. Vidi kako ja kidam. Stvari, moram ono malo da čuči. God damn it. Tebra, to nije tverk što ti radi. To sve kontra naš. Mija, ti si bolje tverkala, a ti, Katarina, moraš hitno da se opustiš ako hoćeš da tverkuješ da gostuješ emisiji.